čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ iz daljine zove te moj glas? I za svi... Ako bi sada trebalo da podvučem crtu svog života, mogu da kažem da sve ovo što mi se dešavalo i što sam uradio u životu, da sam veoma zadovoljan. I što je bilo lepo i što nije bilo lepo. Kad bi se ponovo rodio, ne bi imao ništa protiv da proživim takav život. Imao sam mnogo radosnih trenutaka, mnogo više radosnih nego ni tužnih. A dobro je što je bilo i ovih drugih. Jer život bez jednih i drugih stvari nije faktički život. Nije sve medijima lepo, ja sam to na svojoj koži najbolje osetio. Evo ovaj izlaz ovde, ovaj tunel, ovaj huk navijača, toliko puta je doneo pobedu Crvenoj zvezdi i učestvovao sa svim igračima na terenu kao njihov 12. igrač. Ako za nekog može se kaže da ima publiku i da je 12. igrač, to Crvena zvezda za svoje navijače može da kaže. Puno puta kad se lomila utakmica, kad je bilo i problema u igri, oni su tako navijali da su davali zaista jednu posebnu motivaciju za sve igrače. Pamtim mnogo utakmica, pamtim puno puta da je stadion bio pun i to što Crvena zvezda ima, retko koji klub na svetu ima. Više od 60 godina je prošlo od kako se jedan dječak iz Uba prvi put susreo sa loptom. Nije sanjao da će puniti najpoznatije stadione širom svijeta, da će ga neponovljivi Pele pozvati u goste na oproštaj, da će postati zvezdina zvezda za sva vremena, biti strah i trepet za najbolje i najslavnije odbrambene fudbalere svog vremena, da će formirati tim koji će pokoriti fudbalsku Evropu. Samo je želio jedno, trčati za loptom. I nakon više od pola stoljeća često se vraća na mjesto gdje je počelo nevjerovatno životno putovanje. Ovdje u svom Ubu gdje je bio i ostao samo Džaja, dobri i pošteni sin, brat, rođak i komšija. Oni koji ga znaju cijeli život jednostavno kažu, on je naš, jedan od nas. Prva liga uvek bio. Evo da vidite sliku na zidu. 64. godine, da pogledate samo. Bio dobar kao lebac. Kao lebac za sve. Zašto ga Ubljani? Nema ko da ga ne voli. Nema. Otac koji nije baš bio neki fudbalski fanatik, tu smo napravili kuću, ne znači da će ovde biti i stadion, ali nekako u sklopu cele ove moje priče ispostavilo se tako da je tu i stadion i ovde da ja dolazim, da su mi živjeli roditelji i sad mi tu živi sestra, tako da nekako sve u znaku fudbala. I ja često ovde kad sam slobodan i kad imam vremena dođem i gledam ovaj lokalni klub Jedinstvo i navijam za njih, naravno. Ja sam važio za klinca koji zna da igra fudbal i često sam gledao treninge Jedinstva, tog lokalnog kluba, i uvek sam brojao koliko njih dođe na stadion. Ako je neparni broj, onda ja znam da će mene da uzmu da igram, ako se igralo na dva gola. Ub je dovoljno blizu Beograda da priča o dječaku čudesnog driblinga stigne do vječitih beogradskih rivala. Za malog Džaju zagrizao je Partizan, ali brža i konkretnija bila je Zvezda. Od uvek sam bio zvezdaš i moja cela porodica navijali smo za Zvezdu. Ta moja generacija dečaka s kojima sam ja odrastao, mislim da je bilo više zvezdaša. Ti moji najbolji drugovi su bili zvezdaši. I zaista, to je bilo vrijeme kada se živjelo za fudbal. A za Dragana Džajića fudbal je ponekad bio i više od života. Ni svakodnevno putovanje na treninge u Beograd nije mu padalo teško, a nagrada je stigla brzo, možda pomalo i iznenada.
I ja sam svakodnevno putovao sa Uba u Beograd. Ub je udaljen od Beograda 60 km. Ja sam išao u redovnu školu i znam da su mi se časovi završavali u 5 do 12. U 12.05 sam imao autobus za Beograd i onda sam dolazio na treninge i uveče se vraćao. To nije bilo ni najmanje lako, ali moja ljubav prema fudbalu je bilo mnogo veća od toga da li mi je teško da jedan sat i 10-15 minuta sedim u autobusu i da se odmah uveče vratim, on nikakav problem za mene nije predstavljalo. A umeđu vremenu, moj otac je službeno došao ovde u Beograd i rekao je, bio sam juče u Zvezdi, svratio sam i rekao mi je doktor Obradović da ideš na specijalni pregled jer treba da igraš u subotu za prvi tim. Ja sam mislio da se otac šali, međutim, kad sam vidio da to nije šala, seo sam u autobus, otišao u Crvenu zvezdu, prostorije su bile u Kolarčevoj ulici u centru Beograda i sećam se kad sam ušao na vrata, u tom trenutku se u hodniku pojavio doktor Obradović i rekao, slušaj mali, ideš sa doktorom Babićem na specijalistički pregled, sutra ćeš igrati za prvi tim. Evo na šta je Zvezda spala, da ti moraš da nas shvatiš. Naravno, on je bio jako, jako duhovit čovjek i bio od velikog uticaja u klubu. Ja sam sa doktorom Babićem otišao na specijalni pregled i jednostavno nisam verovao da će to i da se ostvari. Jer zaista sam bio i suviše mlad. Kad sam ušao u slačionicu, ja ne znam da li me neko i poznao uopšte i da li je znao da ja igram za podmladak od tih igrača. Ja sam onako stidljivo kako može jedan dečak da se ponaša, ušao u slačionicu, trenirao, a uveče, pošto su novine izlazile sutradan, otišao sam ispred borbe, da tu se prodavale uvek novine za sutradan. Pogledao sam da stvarno igram, da sam u sastavu. I video sam da sam u sastavu. Bilo mi je naravno drago, jer jednostavno tad sam sebi rekao, ovo je za mene dovoljno, pa i ako se više ništa ne desi da ne budem igrač Zvezde, dovoljno je za mene. Odigrao sam tu utakmicu, bio sam jako dobro ocenjen, mislim da sam najveću ocenu dobio na toj utakmici i od tad do kraja svoje karijere više, ja mislim da nikad nisam ni rezerva bio, da sam postao standardni igrač prvog tima. Između Dragana Đajića i navijača ljubav je bila na prvi pogled. Bila je uzvraćena svaki naredni put kada je Đaja primao loptu, a sa tribina čuo prepoznatljivi huk. A kako i ne bi, kad je od prve utakmice odigrane za crveno-bele 1963. godine, pa sve do odlaska s Marakane 1975. na svakoj utakmici napravio ponešto što se pamti, prepričava i ne zaboravlja. Bio je zvezdaš od glave do pete, kasnije priznat kao zvezdina zvezda, a na početku 60-ih tek mladić spreman da slijedi svoje snove, odlučan da karijeru gradi u crveno-bijelom, a ne u crno-bijelom dresu. Pa jednostavno, Zvezda je jako popularan klub bila na prostorima bivše Jugoslavije. Da li je se utakmica igrala u Beogradu ili u nekom drugom gradu na teritoriji Jugoslavije, u stadione su uvijek bili puni. Ili uglavnom puni. Bilo je milina zaista igrati. Bilo je milina, interesovanje je bilo ogromno. Novine su pre toga pravile atmosferu, bez obzira gde je utakmica. Bilo je jako dosta dobrih igrača i kažem, onaj ko je voleo fudbal, ja sam ga toliko voleo, da je to zaista za mene predstavilo jedno veliko zadovoljstvo. I naravno, kad sam tako mlad ušao u tim, želeo sam da napredujem što više, da se afirmišem. I mogu vam reći da sam u prvoj godini svog igranja za prvi tim doživio da Zvezda uzme duplu krunu. Bili smo i prvi i osvojili smo kup maršala Tita. Zvezdi je donosio trofeje. Bio ih je veliki broj. U njegovoj eri Marakana je bila puna. Karta više tražila se za svaku utakmicu. A Đajina generacija punila je Zvezdine vitrine peharima i trofejima. 5 šampionskih titula u prvenstvu Jugoslavije i 4 u kupu maršala Tita. Kao mlad fudbaler postao je ključni igrač reprezentacije koja je upravo tada stigla i nadomak titule prvaka Evrope. Bila je konkurencija velika, ali ušao sam sa 18 godina. To sam prvo utakmicu igrao za olimpijski tim, koja je kasnije su te utakmice priznate za A selekciju.
Pas, tad u to vreme je bio jedan od najboljih igrača na levoj. Na levom krilu bio Josip Skobar, koga izuzetno cenim i jako sam ga voleo kao igrača. Međutim, malo kasnije, posle godinu dve dana, on je se pomerio da igra polutku, ja sam igrao to levo krilo. I od 85 utakmica za reprezentaciju samo sam jednom igrao desno krilo protiv Albanije ovde u Beogradu. Inače, 84 puta sam igrao sa brojem 11, igrao sam na levoj strani. A varljivog ljeta 1968. godine, dok je bjesnio Vijetnamski rat, a širom planete nezaustavljivo rastao antiratni pokret koji se njihao u ritmu mjuzikla Kosa. Bezbijeve bebe Manchester Uniteda zavladale su fudbalskom Evropom, poletio je prvi Boeing 747, a svijet ostao šokiran ubistvom velikog borca za ljudska prava Martina Luthera Kinga. Jugoslavija je vjerovala da nacionalni ponos, fudbalska reprezentacija, može pomrsiti račune evropskim velikanima i postati prvak Evrope. Ja sam već tada imao 22-23 godine i igrao sam ovako u životnoj formi. Bilo je to evropsko prvenstvo, bile su četiri nacije u završnici evropskog prvenstva u Italiji. Mi smo igrali u Firenci i mi smo tada pobedili Engleze 7-0. Engleze su bili prvaci sveta, apsolutni favoriti na toj utakmici. Međutim, mi smo imali dobru reprezentaciju i još smo imali peh da nam se jedan od najboljih igrača osim povredi u petoj minuti. I faktički, pošto su propisi takvi bili da nije bilo pravo zamene, on je morao da statira 90 minuta, stavio je tu po strani. Zatim smo igrali onu čuvenu utakmicu u finalu, gde smo igrali još bolje nego tu utakmicu sa Englezima. Vodili smo 7-0 do pred sam kraj, onda smo primili gol iz slobodnog udarca, imali smo puno šansi i čuveno suđenje tog Švajcarca Dinsta, koji zaista nije bio korektan i faktički nam je oduzeo. I mnogo mi je žao što danas kad pričamo o svemu tome, iako je prošlo toliko godina, ne mogu za sebe da kažem i za našu reprezentaciju da smo bili prvaci Evrope. Bilo je to vrijeme Dragana Đajića, kojim je po mnogima nanesena nepravda kada je ostao bez nagrade za najboljeg igrača Evrope. Konkurencija je bila žestoka. Neki će reći nikad jača. A Đaja je završio na trećem mjestu iza George Besta i Bobija Charltona. Veliki Franz Beckenbauer javno je takav odabir prokomentarisao riječima: pa zar je moguće da je Đajić treći? Pa na neki način to je bila moja godina ovako, ali ipak ja sam u svemu tome, kad sad razmišljam što nije se to desilo, a bilo bi mi mnogo drago da mogu sada da pričam, sam bio proglašen te godine za najbolji igrač Evrope, ipak sam ja došao iz jedne zemlje malo drugačije. Ipak mi nismo imali taj tretman u Evropi kao, recimo, Italijani, kao Nemci, kao Francuzi, kao Španci. I ja mislim da je to odlučilo. Iako su svi priznali da je inače prezentacija, da sam ja u toj godini igrao dobro i po svemu tome možda sam i zaslužio tu zlatnu loptu. Iako nemam ništa protiv, bio je to Best koji je zaista vrhunski igrač. Bobby Charlton je bio drugi. Za mene je to treće mesto i to mi je predstavljalo uspeh, ali naravno da sam bio i prošli za najbolji igrač, da bi to bilo ovako u nekoj mojoj kolekciji jedan od najdražih trofeja. Sa reprezentacijom Jugoslavije Đajić je stigao nadomak evropskog trona, a samo nevjerovatni splet okolnosti, jedna do danas nerazjašnjena sudijska nepravda i igra sudbine spriječili su ga da sa zvezdom podigne pehar namijenjen šampionu Evrope. Sjećam se da smo za protivnika dobili istočno-nemački Carl Zeiss. To je bilo bar 8 igrača reprezentacije Demokratske republike Nemačke. Bio je jako težak teren i već u 10 minuta smo primili 2 gola. Oni su nas tako pritisli, bili da jednostavno nismo mogli da se odbranimo. Kako je vreme odmicalo, Zvezda je hvatala svoj zalet, počeli smo da igramo sve bolje. I negde pred kraj prvog poluvremena, sećam, šutirao sam slobodan udarac, golman je udario, lopta se odbila od stative i Cole Janković je pritrčao i dao gol. Bilo je 2-1. To je već bio dobar rezultat za revanš u Beogradu. U drugom poluvremenu, odmah u početku drugog poluvremena, ja sam postigao jako lep gol, izjednačili smo na 2-2 i potpuno smo preuzeli inicijativu. U jednom kontranapadu, negde na
Ivici 16-terca, Klenkovski je napravio faul i sudija Carpenter je pokazao na belu, na penaltik. I vi znate kako, to je običajno, jeste penal, nije penal, tu se stvori gužva, tu se stvori gužva i u toj gužvi ja vidim da on vadi karton. Prvo gleda, gleda ovako i gleda u mene. I pokazuje karton i meni napolje. Ja gledam da li nema neko iza mene, osjeća se ili nema. Apsolutno nikakav razlog nije postojao da mene isključi. Ja sam bio i kapiten tima, nisam ni reagovao u tom trenutku. Te godine i tih godina sam bio u najboljoj formi, mogu da kažem u životnoj formi i jako mi je žao što sam posle sljedeće dve utakmice morao da odgledam sa klupe. To mi je toliko teško palo da ni dan danas ne mogu da dođem sebi kad razmišljam o svemu tome i što je to tako moralo da se desi. Jer mislim i da bi Zvezda igrala u finalu, možda čak i osvojila, jer u to vreme Ajax koji je igrao finale nije bio bolji protivnik od Zvezde. Zvezda bi imala veliku želju, bio bi to veliki motiv za tu celu moju generaciju. Ali eto, desilo se to i to nikad ne mogu prežaliti. Zvezda bez Đajića eliminisana je u polufinalu od Panathinaikosa, koji je otišao na Megdal velikom Rinusu Michelsu i njegovom Ajaxu. Ostao je Đaja tako bez prilike da igra finale Kupa šampiona, ali priče o njegovim igrama, čudesnim driblinzima, fudbalskim majstorijama, golovima, bile su poput vodene bujice, naprosto nezaustavljive. I ona o duelima koje je vodio sa slavnim španskim odbrambenim igračem Camachom postala je legenda koja nikada neće biti zaboravljena. Miljanić je bio trener Reala i to je na neki način posebnu pažnju privlačilo. A Camacho je bio reprezentativac, mlad igrač, jedan od najboljih igrača u Evropi. I ja znam da mu je Miljan govorio o meni kako da me čuva i na koji način možda me zaustavi. I ja sam se tako i pripremao za tu utakmicu. I dobro je da je to na neki način obeleženo, na taj način Topličić, čuveni snimatelj radio televizije, napravio tu jednu reportažu o tom našem duelu. I ja sam vidio sam njega, obzirom da je on bio malo mlađi od mene, vidio sam da imam malo tremu i jednostavno, vi znate, igrate protiv Reala, motiv je veliki, 100.000 ljudi je bilo na toj utakmici. Ja se sećam, moj prvi kontakt sa loptom je bio takav da sam mu probacio loptu kroz noge, on me udario i sudija mu je pokazao žuti karton. To je već bilo u prvoj minuti. On je već bio u prvoj minuti, malte ne, sam ga udario, pa je pao, ali se podigao, je, znate. I onda, eto, bilo je nekoliko tih momenata koji su zabeleženi ovako nekih driblinga. Ja sam dao tu jedan gol i pobedili smo 2-0, posle su bili penali. Mi smo eliminisali veliki Real tada sa Breitnerom i Necerom i velikim brojem španskih reprezentativaca i jedna od mojih dražih utakmica svakako. Ali Camacho je igrač koga ja jako poštujem. Na kraju imao je veoma dobru karijeru, posle je reprezentativac Španije, jedan od najboljih bekova protiv kojih sam igrao. Svi koji pamte njegove igre reći će vam da je naprosto bio najbolji kojeg su gledali. Tako je mislio i legendarni Pele, koji je na svom oproštaju pred 200.000 sunarodnjaka na Marakani želio igrati baš protiv najboljih. I zato je Brazil na tu fudbalsku feštu, na kojoj se svijet sa suzama oprostio od najvećih igrača kojeg je upoznao, pozvao jugoslovensku reprezentaciju. Sa punim pravom zvali su ih evropskim Brazilcima. Ja mislim da je 80% ljudi plakalo. Pele je isto, kada je trčao počasni krug, vidim da je to emotivno jako teško doživeo. I kad sve sagledam i setim se tog događaja, nekako ne mogu, a da se ne pomislim da je tada Brazil na jedan pravi način, jer je to tako vreme bilo, ispratio svoju najveću legendu u penziju i u završetak njegove karijere, jer apsolutno to je i najmanje što je Brazil mogao da uradi u tom trenutku za njega, jer on je apsolutno kao najbolji igrač na svetu to i zaslužio.
Tako je Čajić otpratio Pelea u fudbalsku besmrtnost, a trenutak kada je bilo vrijeme i da sam ode u igračku penziju, osjetio je i nije želio igrati ukoliko nije na svom najvišem nivou. Poslije brojnih godina na Marakani te nezaboravne korzikanske avanture u Bastiji, koja mu je ostala u najljepšem sjećanju, vratio se kući. Čim sam se vratio posle 6 mjeseci, vidio sam da u tom fudbalskom smislu neće ići onako kako je to sve zamišljeno. Prvo sam ušao u jednu generaciju gdje su bili mlađi igrači od Doleta Savića, Pižona, Petrovića i mlađe te generacije, Blekija Bogićevića, Sušića, mlađeg, odnosno starijeg brata. Sve su to bili mlađi igrači koji i nekako sam odudarao svega toga. Iako sam se fenomenalno osjećao, imao sam nepune 31 godinu, 32, bio sam ja zdrav, rasterećen svega, ali nekako mi je smetalo to, ta razlika i u godinama i na neki način ja sam tu igrao 12 godina pa sam za Zvezdu, pa sam posle otišao u inostranstvo i publika me jako žele. Ja sećam tu na utakmicu kad se vratio, bilo je pun stadion i ovo oduševljenje i ovo, ali ja jednostavno sam osjećao da je vrijeme da se rastanemo. I onda sam razmišljao da li da idem negde opet, imao sam jako dobru ponudu da odem u Ameriku da igram fudbal ili da prestanem skroz. Ja sam odlučio da prestanem, pogotovo sećam se jedne utakmice u Splitu protiv Hajduka. Ja sam spadao brže igrače. Možda sam bio jedan od najbržih igrača. I bio je u Hajduku Vedran Rožić, koji je bio sporiji igrač. Sjećam se jednog duela i danas mi je ta slika pred očima. I on, za jednu loptu, on brže od mene. Ja u tom duelu sam rekao, Dragan, ovo je tvoj kraj. Ima li života nakon fudbala i kakav je on? Pita se sigurno svaki vrhunski igrač. Ni Džajić nije bio izuzetak. Jedno je znao, neće i ne želi na trenersku klupu. U Zvezdi su znali da njihov velikan, koji je toliko toga dao na terenu, može puno dobro klubu donijeti u nekoj drugoj ulozi. Kad ja sam kao igrač rekao nikad na klupu. Pa jednostavno, ja sam igrao mnogo utakmica. Drugo, ja sam igrao u Zvezdi gdje je svaka utakmica opterećenje. Tu ne postoji prijateljska, prvenstvena, međunarodna, da gubi. Jednostavno, ovo je klub. A kad ste na drugom mestu, je neuspeh. I možete da mislite pod kojom presijom vi igrate svaku utakmicu, da jednostavno kažete da je više, ne mogu to da izdržim. I ja znam što je trenerski poziv. I ako vi kao trener sedim dole, i to sam radio toliko godina, 15, gdje sam u svaku utakmicu ulazio da svaki ručak vam se prevrnuo, ovako ili ste bili napeti ili da osjećate tu odgovornost i sve, bilo mi je dosta svega. Čak po cenu da ne radim to što sam posle radio. Ovo moje, kad sam postao tehnički direktor kluba, je jedna okolnost gde je Zvezda to htela meni više da učini kao nekom imenu koji je bilo i oni nisu znali šta ću ja da radim faktički, a niti ja sam. Ja moram da kažem za sebe da sam ja osmislio ovu svoju ulogu tehničkog direktora. Da su posle svi klubovi to napravili sa svojim nekim bivšim igračima. Ali Crvena Zvezda je prva meni dala tu šansu i ja mislim da sam iskoristio na najbolji mogući. Znači, čak mogu i fudbalsku i ovu moju direktorsku ili predsjedničku fotelju da uporedim sa tim. Jer mislim da sam imao podjednak uspeha, ako čak ne i više kao sportski radnik. Možda nije znao šta podrazumijeva funkcija tehničkog direktora, ali znao je da Zvezda ima potencijal i kapacitet za velike stvari. Vizija, rad, strast i strpljenje, esencijalne i neizbježne komponente na svakom putu ka vrhu. A klub sa Marakane na taj put sa Džajom za kormilom krenuo je 80. godina 20. vijeka da napravi nešto što u tadašnjoj državi niko nije ni pomišljao. Kad sam bio igrač, želeo sam više. I kad sam bio igrač prvog tima, želeo sam budem reprezentativac. Kad sam bio prvotimac, želeo sam da obaram rekord. Kad sam obarao rekord, želeo sam da budem najbolji igrač. I sve mi se to izdešavalo. Crvena Zvezda je bila prvak. Osvajala duplu krunu. Igrala u Evropi. I vremenom
u Jugoslaviji, kad se titula cenila izuzetno i da je nije lako bilo osvati, i kad osvojite duplu krunu, osjećao sam nekako da vlada atmosfera među navijačima, da se želi još nešto više. I onda imali smo skupštinu kluba i ja sam na toj skupštini rekao da u roku od 5 godina Crvena zvezda može da očekuje jedan trofej, da li u Ligu šampiona ili u Ligu Evrope, da igramo u finalu i da osvojimo taj trofej. To se desilo za 3 godine. Krenuti u možda i neravnopravnu borbu sa evropskim velikanima moglo se samo sa najjačim snagama. Đajić je to dobro znao. Nisam razmišljao da li je neko iz Splita ili je neko iz Valjeva. Jednostavno, to sam napomenuo, da sam želeo jedan dobar tim, jedan jak tim. Jer to se faktički posle pokazalo da je to ispravna politika bila. Stadioni su bili puni, materijalno je Zvezda dobro stala. Mi smo protiv Bayern Minhena imali prihod od 4 miliona maraka u to vreme, od jedne utakmice. Moj prevashodni cilj sportski je bio da imam dobru ekipu. Ne možete vi da na stadion Zvezde izađete pred publiku koja razume fudbal, koja je gledala ovde i Pelea, i Maradonu, i Cruyffa, i Beckenbauera, i Real Madrid, i Barcelonu, i Manchester, i sve žive klubove. I ne možete vi pred takvu publiku da kažete čekaj ovo. Ja sam to osjećao u sebi. Samo mi je žao mi je što na kraju krajeva je to trajalo samo tako kratko. Crvena zvezda je dovela najbolje igrače sa prostora bivše Jugoslavije, ali je dolazak Roberta Prosinečkog bio spektakularan. Što se tiče Prosinečkog, on je zaista, slušajte, došao slučajno u klub. Ja sam samo čuo, gledao sam jednu emisiju i čuo sam da je on postigao gol. I to mislim da je bila utakmica Dinamo Zagreb Železničar u Zagrebu, i vidim bio onaj indirekt, pa su bili stalno golovi sa tih utakmica, i kaže Prosinečki. Ostalo mi je, pošto je specifično prezime, ostalo mi je tako u moje glavi. I onda smo Zvezda igrali u Zagrebu, bili smo u hotelu i priđe meni njegov rođak. A sad je gužva bila, evo meni prilazi, kaže gospodin Đajiću, on bi hteo da promeni sredinu i da dođe u Crvenu zvezdu. Znate kako, meni je tako bilo slučajeva milion. Kad su mi nudili igrači, onda na jedno uho čujem, na drugo propustim. Međutim, nešto sam se zadržao na tome i on kaže, da li bi on mogao da proba u Crvenoj zvezdi, on ima problema. On je već meni ispričao u 2 minuta da on ima tu problema, da bi on želeo da ode iz Dinama. On je apsolutno neafirmisan igrač bio. Možda je igrao 2-3 puta za Dinamo. Ja sam više onako da bi se otaracio od njega, nego što sam zaista to razmišljao u tom trenutku. Rekao, pa dobro, neka dođe utorak u Beograd, pa ćemo da vidimo. Ja sećam, ovde sam sedeo u kancelariji i bio je lep dan. I odem da pogledam trening na pomoćnom terenu i vidim, oni igraju na 2 gola, i vidim jednog momka plavo onako, ko je ovaj, vidim da ga ne poznaje. I setim se da sam rekao tom njegovom ujaku da dođe Prosinečki. Završio se trening, ja kažem Vasoviću, Vaske, rekao, ovaj dečko mi se čini da zna da igra fudbal. Kaže, i meni isto. Pozovem ja njega, rekao, imaš li ti neke papire ovako iz... da si slobodan? I on kaže, moram da zovnem oca u Zagreb, pa da on donese. Doneo je, otac njegov dođe u Beograd, donese te papire, a Konstantin Zečević je bio generalni sekretar, pravnik koji je znao sve te propise, pogledao na papir, kaže, ovo, kaže, može slobodno odmah se potpiše ugovor sa njim. Mi smo to uradili, potpisali ugovor. Ekipa je bila dosta dobra. Došao je Pančević, došao je Savičević, odmah su otišli u vojsku i ekipa se već formirala. Mi smo imali problem dok nije došao Siniša Mihajlović i došao iz Vojvodine. Taj transfer je jako, jako dobro plaćen i dar od Boga je bio dolazak Belodedića. Korak po korak, polufinale Kupa šampiona. Vizija male grupe fudbalskih sanjara
postala je realnost. I onda kao svojevrsan diplomski rad uslijedilo je Zvezdino biti ili ne biti. Ono čega su se svi pribojavali, pa i otvoreno plašili, za Džajića je bio jedini pravi put koji rađa šampione i sportske besmrtnike. I ostao je na izvlačenju Bayer, Olimpik Marsel i Spartak Moskva. I svi su voljeli ili Marsel ili Spartak iza mene. Ja sam, mislim da sam jedini čovjek u Jugoslaviji koji je želeo Bayern. A sad ću da objasnim zbog čega. Mi smo mogli da izgubimo od Marselja, mogli smo da izgubimo i od Spartaka iz Moskve. Ali ako izgubiš od Bayerna, već bi to rekli, pa dobro, Bayern, je li Bayern uvijek Bayern? I kad sam polazio iz Drezdena, smo išli kolima na izvlačenje u Cirih, ja sam, stalno sam govorio hoću Bayern. I onda izvukli smo Bayern i moram baš da kažem da mi se tog dana rodila mlađa ćerka tog dana. Što mi je ovako drago i ovako spada u nešto što je, ne može da se zaboravi. I kad sam došao ovdje u Beograd, igrači, Ljupko Petrović, pa de Bayern, ovdje uprava kluba, de Bayern, ja sam. Samo rekao, Bayern je dobar. A znate zbog čega? Prvo, u Nemačkoj je bilo, znao sam da će dođe bar 20.000 Jugoslovena. Znao sam da Bayern nema bolji tim. Znao sam da je to gospodski klub i veliki klub, da šta na kraju, iako izgubimo, ali verovao sam da nećemo da izgubimo. Verovao sam da nećemo da izgubimo. Čak su to posle prihvate, ja sam govorio igračima, čak sam dao jednu izjavu da idemo da pobedimo Bayern i u Minhenu i u Beogradu. Radinović, Belodedić, pa Prosinečki. Prosinečki, divna lopta za Binića i evo sada prilike. Evo sada prilike za Pančeva, 1-1. Darko Pančev, ako bi drugi. Evo sada prilike za kontranapad, Savičević, Pančev, Savičević, Dejan Savičević u 100% šanci i to je 2-1 za Crvenu zvezdu. Dejane, Dejane, Dejane! Kakvo slavlje, kakva radost na olimpijskom stadionu! Više sam se plašio revanš u Beogradu, međutim, počeli smo briljantno tu utakmicu. 1-0 smo poveli, imali smo dva zicera da bude 3-0, da se već tad završi utakmica. Međutim, ne damo golove, malo je bilo i sebičnosti kod igrača, primimo gol, onaj koji je primio Stojanović, koji objektivno se prima jednom u 20 godina, takav golman, da primi gol, ali dobro, desno se, počnemo, gubimo 2-1. I već to je ovdje atmosfera, katastrofa. Izjednačimo na 2-2. Veliko slavlje. Jugović do Pančeva, Jugović! Prosinečki je tu, Prosinečki! Mihajlović u sredinu! Put ka velikom finalu za Zvezdu je bio put bez povratka. U trku je krenuo klub prema kojem su mnogi gajali simpatije, koji je znao iznenaditi najveće, ali prava potvrda evropske vrijednosti je nedostajala. Ali ovo finale je sve promijenilo. To je na neki način već bilo dovoljno. To je bilo dovoljno, za sve je to bilo dovoljno. Ali ja sam mislio da možda da budemo i prvi. Ne ja, nego morali smo tako da razmišljamo, ako smo već eliminisali Bayerna, da možemo da osvojimo trofej. Tako da, jer tu smo se nekako izjednačili sa ulaskom u finale sa Partizanom, koji je naš najveći rival. Objektivno, Partizan igra u finalu, a Zvezda nije. Znači, tu smo već bili egal. E sad, ako je bio stepenik više, treba ga iskoristiti, jer se on ne ukazuje svaki dan. I o tome se razmišljalo, naravno. Ja sam lično razmišljao tako. Ja sjećam se šta sam govorio i šta sam želeo. Sam rekao, vi niste ni svjesni sad
Šta ako budemo prvaci Evrope, šta se to znači za vas? A dan danas je to obistinilo i oni znaju da je to tako. Svi su oni legende, svi su oni, evo i dan danas se proslavlja, ne znam, 25 godina, pa 30 godina, mada koliko je već godina, svi ih pominju, niko nije zaboravljen. Svi ima slike ovde po klubovima, pa sad šta možete više dobro. Svi su napravili karijere, svi su materijalno dobro prošli. Pa šta više dočekujete? Suviše toga je uloženo, satkano od snova zvezdine navijačke armije, da bi ekipa pognute glave napustila Bari. Italijanski gradić koji je i danas asocijacija za najveći uspjeh jugoslovenskog klubskog fudbala. Otišli smo 7 dana u Bari, tu jedno mesto pored Barija, jedna hacijenda izuzetno izolovana od svega. E sad su igrači počeli se bune, kako 7 dana da odemo na tu utakmicu, njima je stalno dosadno, to ja znam da je to tako, ali jednostavno smo ih držali, nekako smo sa njima uspostavili kontakt do jednog trenutka kad smo čuli da oni gledaju satelitski program do 3-4 ujutru i gase. Onda smo napravili jedan sastanak, upozorili ih, rekli nemojte, vi ili ćete se ponašati ovako kako treba ili možete se vratiti ovde, odmah kući. Tako da smo tu napravili jedan malo psihološki pritisak na njih i onda su to sve smirilo. Čak smo, Ljupko i ja se dogovorili da neke igrače koji su to uradili, da ih izostaje malo kao, a bili su standardni igrači, pa je napravio jednu ekipu koja će kao da igra utakmicu bez te trojice igrača, a protiv onih ostatka. Onda su oni između sebe, pa ti si rekao da ne gacimo svjetlo, nego da gledamo, ali dobro, to je sve spada u nešto što je uobičajeno i što tako i treba se priprema ekipa. Veliki ulog je bio. Nije bilo neke lepote, ali na kraju je važno da smo mi došli do te pobede. Nije bilo mnogo šansi obostrano, nije bila neka utakmica baš za gledanje, ali kažem vam, evo vidite i sad koliko te, kad su bitne takve utakmice, da li ima tu lepote ili nema lepote. A fudbal ne bi bio fudbal kada ne bi ponudio dramu kakvu samo može ponuditi ta čarobna igra zbog koje ratuju države, a milioni i milijarde u samo nekoliko trenutaka prolaze put od agonije do ekstaze. Rulet penala otkriće novog gospodara fudbalske Evrope. Previše i za čovjeka koji je odigrao stotine velikih i važnih utakmica. Kad je prvi promašio penal Amoros, kad me Stojanović odbranio, posle drugi ili treći šutirao Brazilac. Ali mi smo stalno davali golove, a oni, kad je šutirao Brazilac, da li se Mozes ili ne znam kako se zove, mislim da je Mozes, i onda on prilazi u našoj klupi i čestito nam unapred. Da li je hteo da nas izmaleriše ili ne znam zbog čega. Ja nisam voleo što je to tako, ali nisam, pružio sam u ruku, ali nisam ni znao zbog čega to rade. A još se izvode penali. Nisam sve gledao. Znam da zadnji penal, kad je šutirao Panče, da nisam usam ovako, odlučujući trenutak utakmice, Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Crvene zvezde! Pozlatila je naš crveno-beli tim. Kakva radost na stadionu Sveti Nikola. Kakvo veselje među 15-20 hiljada delija. Pogledajmo još jedan put. Kakva sigurnost, kakva preciznost Darka Pančeva. Takvog strelca jugoslovenski fudbal nije imao. Slavlje je tako bilo da ja nisam mogao da se radujem. Imali smo mi večeru posle tu i bilo je puno sveta i naših prijatelja i navijača i igrača. Ja sam i Branka jednostavno, bio sam možda jedan sat i nisam mogao više da držim. Toliko sam bio iscrpljen i umoran da nisam mogao ni da se radujem. Naravno, to mi je to jedan od najdražih trenutaka u životu i u karijeri, ali jednostavno bio sam emotivno ispražnjen da nisam mogao da se radujem. Bili su i trubači i muzika i napravili smo zaista nešto lepo, ali kažem vam, jednostavno nisam mogao da se radujem, toliko sam bio umoran. Bili su to dani koje ni jedan navijač Crvene zvezde neće nikada zaboraviti. Da bi sve bilo kompletno, Zvezda se pobrinula pobjedom u Interkontinentalnom kupu.
U Tokiju su savladali Colo-Colo iz Čilea sa 3-0 i postali prvaci svijeta. Pobjede, titule, rekordni transferi trebali su biti uvod u stvaranje novog fudbalskog giganta koji dolazi iz istočne Europe. Međutim, to je bio uvod u rat na jugoslovenskim prostorima u kome je u sportskom smislu Zvezda izgubila možda i najviše. Umjesto utakmica sa Liverpoolom, Realom, Barcelonom, realnost je postala potpuno drugačija. Utakmice sa seoskim klubovima na groznim terenima uz odlazak svakog iole boljeg fudbalera. U te nove klubove počeli su ulaziti novopečeni bogataši, partijski podobni sportski funkcioneri i sve se pomalo urušavalo. U jednom periodu života Dragan Đajić nije ni slutio da neko želi da otme Zvezdu, a da legendu prikaže kao kriminalca. Bilo je to najveće životno iskušenje za Dragana Đajića. Ja sam često razmišljao o svemu tome, ali ispričat ću i taj moment. Pošao sam kolima u Gemax na jednu rekreaciju koju ja praktikujem, jer imao sam probleme sa leđima i tamo sam radio neke vežbe i da iskoristim to prepodne da se malo rekreiram. Kad sam parkirao automobil, izašao, iznao torbu, prilazi mi čovjek u civilu, legitimiši se, kad ja sam iz policija, iza se zaustavio automobil, piše policija i još jedan mladić. Kaže, morate da se vratite kući, ja ću da sednem pored vas. Mora da vas da date izjavu u policiji u vezi transfera. Ja sam rekao u redu. Ja sam vozio, on je seo pored mene, došao sam kući. Moja supruga se spremala da ide na put. Jedan sreća da nije otišla. Već je kofer bio na izlazu iz kuće kad je Dragan se vratio. To nije prošlo možda desetak minuta, što je meni jako bilo čudno. Otkud sad, mislila sam da je nešto zaboravio. I on je ušao sa dva čoveka u civilu i seo. Ja sam htjela da se naravno pozdravim i upoznam. Dragan je meni rekao, to su ljudi iz policije, hoće nešto da pitaju. U međuvremenu došlo još desetak ljudi u civilu i tražili su da pretresu kuću. Ništa, ja se ponašao mirno, sve to delovalo onako mirno. Ja sam čak ponudila piće i oni su uzeli rakiju. I pitali me da li je to upska rakija, koja je bila upska rakija. To je prosto bilo kao u filmu ili na filmu. Delovalo je na momente nevažno, na momente spontano. I oni su nešto pitali da li ima neke papire, nema papire. Nemao nikakve papire. Nismo ni imali ni tad, ni sad, ni tikad. Šta će nama papiri u kući? I posle jedan sat, možda i po, onda su rekli da pođem, da dam izjavu u MUP. Ja sam rekao u redu. Pošao sam. Na ulazu ispred kuće bila su dva policajca u civilu. Ja sam i tada mislila da to nije to. Dragan je izašao, oni su mu stavili listice i to sa rukom. Niti je čovjek nešto rekao. Niti je čovjek tražio neka objašnjenja. I onako bio zatečen, kao da je bio u snu. Tu sliku nikad neću zaboraviti. Napolje otvorena kapija, ispred Marica, otvorena, pa onda redom ide snimatelj sa TV snimatelj, pa ide fotograf koji slika, pa idu dva policajca i nose lisice. Ja kad sam video lisice,
Ja ne znam, ja taj osjećaj ne mogu da vam opišem. Umeđu vremenu izlazi cela moja familija. Tad sam ja shvatila u stvari da je đavo odneo vajdu, čemu se sada ovde radi. Jer je taj policajac koji je Dragan ostravio lisici rekao mu doslovce, izvini đajo, molim te. Pošao sam prema izlazu gde je kapija bila otvorena i Marica. Onda su me, naravno, pratili su me dalje, snimali i onda su me uveli u Maricu. Sa kamerom je išao do otvorenih vrata, slikali su, video sam sevaju blicevi. Ja sam seo i dok sam sedeo ovako u Marici, dok su bila otvorena vrata, dok su me oni snimili, onda je jedan od njih je rekao, policajac u uniformi, sad mu skinite lice, onda je zatvorio Maricu. Šokirani smo bili, pravo da vam kažem, a onda smo uporno mislili da je to neka zabluda, da nešto nije u redu, da bi ja vratila se u sobu iz sela i onako možda sam, verujte da tu nije prošlo desetak minuta, ja sam razmišljala koga da zovem, da proverim o čemu se radi i uključila sam televizor i videla na ekranu u gro planu Dragana u kombiju sa lisicama na rukama kako se zatvaraju vrata. I napisali su ispod toga da je prema njemu određen pritvor. Prošlo mi je 50 godina mog boravka u Beogradu i to u Marici, tih 5-6 km koliko ima od moje kuće do centralnog zatvora. Jer jednostavno, ali to kasnije što bi se dešavalo, jednostavno sam mislio da sve to sanjam. U nekim trenucima, ali to već kad sam bio u zatvoru. I onda sam čekao da se daju te izjave, pa sam čekao advokate, pa sam, onda su me zatvorili u 29. novembra, sjećam se kako je zalupio onaj vrata, uveče, spao sam bila jedna klupica, tako tolika. Bilo je jako hladno, to bio 6. februar, 5. februar, na 6. Naravno, nisam ni spao ništa, nije to ni toliko bitno. Ujutru su me, došao je taj policajac koji me hapsio i pošao je i rekao, seo sam s njim u kole, ja kažem, zašto mi ovo radite? Rekao, jel vi znate da ja, da zato što ste mi to rekli da te, da je to stvarno istina, ja bih zvao svoju familiju i decu svoju i pristao bih da me obesite ovde ispred Albanije, ovako i da gleda ceo sve, tako je to istina. Tad su nama došla deca iz škole, tad verovatno su bili čuli šta se dešava, nastala je zaista prava porodična drama koja je trajala par godina. Par godina, jer to se nešto dodavalo, kome je to trebalo, zašto je to trebalo. Nisam osoba koja ne razume, nisam osoba koja ne zna. Ja generalno nisam uopšte nijednog trenutka bio uplašen. Meni je teško bilo zbog porodice, zbog dece, zbog majke, zbog sestre, zbog toga jer sam znao šta će to da izazove i koju, šta će to da bude sutra dan u medijima i ovako. To. Više mi je to bilo teško nego što sam se uplašio da može nešto u redu je. Šta da radi? Nisam mogao. Ja sam i ovako ceo život provodio po karantinima. Da mi, teško mi jeste bilo, ali se nisam plašio da može sutra nešto da mi, ne znam šta, ali morate taj period da izdržite. Ja više ni na jedan put nisam otišla nakon toga, u smislu tog perioda, naravno. Ali sam išla u posetu kod njega, upravo tamo gde sam ja radila godinama. Ja sam na hodniku sretala te svoje kolege, advokate, kojima je bilo neprijatnije nego meni. Meni je bilo teško, a njima neprijatno. Tako su mi govorili. Šta je bre ovo? Mene je samo mučilo to kako će moja familija da podnese to. Oni ljudi koji su me, moji navijači, moji, majka moja, moja majka nije znala sam ja bio u zatvoru. Stara je bila, pa su joj nešto lagali. Samo sam se plašio da ne umre dok sam ja u zatvoru. Tad sam shvatila u stvari da je on jak čovek.
Nekako su ljudi misli uvek da sam ja nešto tu jaka, stabilna. Nije to baš tako. On je vrlo jedan stabilan čovjek, veliki je borac. Kako da vam kažem, on je bio miran, on je meni govorio nemoj, čuvaj zdravlje, čuvaj decu, od toga nema ništa. Moramo biti zajedno u smislu da pazimo jedni druge i tako je i bilo. Znate kako, ja nikad neću zaboraviti te moje posete kod njega kad je on znao meni da kaže šta im je bre ovo trebalo. Tako mi je krivo. Ne krivo zbog sebe, verujte. On je govorio, tako mi je krivo. Mislim da je mislio na njih. Klasično nameštanje. Pa šta sam ja? Pa nisam ja Dragan Đelić od juče bio ili neki fudbaler, ajde recimo. Kakav, takav, nema veze. Najbolji, najgori, srednji ili je igrao ovako. Mene je narod poznaje tu 50 godina. Svakodnevno živim, dajem neke izjave, da, sportske, da, love. Da. Imali su neku oformljenu sliku u meni. Kako sam ja to odjednom 4 godine nisam ušao u Crvenu zvezdu. Posle odlaske Crvene zvezde. Na najmirniji mogući način, na prvi zvižduk sam otišao. Kako to 4 godine posle toga, nego Zvezda je počela loše da igra, pa je bilo priče, Džaja će se vratiti ponovo u Zvezdu, pa su ljudi koji su hteli da je uzmu, da je prisvoje i plašili su se nekog mog povratka, jer ja to ne bih dozvolio na svoj način da to je neko uzme tek tako. Ja sam ipak bio neko ime koje je moglo da stavi neki veto ili da me neki narod posluša ili neka moja izjava da ima drugačije značenje od izjave nekog drugog. I sve to tako počelo. Jednostavno je to proturena vest. A takvu vest kad vi proturite, to je mnogo teško izaći iz svega toga, iz te priče, izaći i posle na način neki, to je mnogo, mnogo teško. To je mnogo teško. Ako nas pitate da li smo srećni, jako smo srećni. Ako nas pitate da li smo zajedno, za uvek zajedno. Prijatelje smo sačuvali ili oni nas, pored svega prave prijatelje. Znali su ljudi da me pitaju mene, da li me neki prijatelj razočarao? Nije. Da li sam birala prave prijatelje? Ne znam. Ali me ni jedan prijatelj nije razočarao. Postojali su ljudi koji su me razočarali, koje sam poštovala. Ali prijatelji za koje smo mi smatrali da nam jesu, oni su nam ostali za ovog prijatelja. Ja sam najko se borim u životu. Mnogi kad pomenite moje ime, kažu lako je Džaja, ovo ili ono. Mislim, ja to znam i to, i ja to i ne negiram i niti neću. Ali kroz mnoge proteškoće sam prošao kroz celu ovu svoju karijeru. Nisam nesrećan zbog toga i dobro je da mi se to desilo. Dobro je na kraju i da je moja porodica ostala i deca da vide da nije sve med i mleko u životu, pogotovo na njih mislim. I tako, znači, ja uvek govorim da je život borba, što je činjenica. I na neki način, i ne žalim što je se to tako desilo, na kraju video sam i kom je prijatelj, kom je neprijatelj, i kakvi ljudi mogu da budu, šta sve možete da očekujete, je, znate, ali nadam se, najsrećniji bi bio da moja deca iz svega ovoga izvuku neku pravu korist, jer oni treba da ostanu i da žive. Ja sam svoje dosta i doživio i proživio i ne kukam. I sutra kad bi se rodio, sve bi isto ponovio i sve da mi se desi ovako, kao što mi se desilo. Bila je ovo priča o najboljem jugoslovenskom fudbaleru svih vremena. O dječaku iz Uba, koji je radom, talentom, upornošću i poštenjem osvojio fudbalski svijet. Priča u kojoj junak na kraju uvijek pobjeđuje, bez obzira na spletke koje život i ljudi donose. Kao što reče Đajić, nije sve u životu med i mlijeko, a najvažnije od svega da je porodica bila uvijek zajedno i da u trenucima kada na svijet dolazi unuk Đajić, sve izgleda bolje i ljepše. Pobjede, trijumfi, golovi i vječna ljubav supruge Branke dovoljno da se ostatak života provede baš onako u Đajićevom stilu, mirno i pobjednički. Jer samo je jedan Đajić.